To je malo čudna stvar. Znači, ja sam, kad sam pregledao one snimke, pošto su mi ćerke snimale sve to što se prikazivalo na televiziji, stvarno su ljudi morali da pomisle da je to istina. Međutim, ja inače volim da se po kujni nešto prčkam tu, znaš, stalno nešto radim, volim da kuvam, volim da jedem, ja sam gurman, ali ja ne jedem mnogo. Prema tome, ove priče su, mislim, najblaže rečeno smešne, ali dobro, bože moj, oni su to tako doživjeli, neka bude. Prego što vidimo šta kažu ukućani, šta vi to najviše volite da jedete, jer su oni uglavnom pričali o tome, zanima me šta kažu ćerke, šta kaže supruga, unuk, kog ste toliko pominjali, kakvi su komentari? Pa naravno, danas je ceo dan bio posvećen unuku, Lavu, to je bilo naravno onako nešto najlepše što je moglo da se desi. Susret sa njim, on je bio potpuno iznenađen jer nikomu nije rekao da ću ja da dođem i onda je to bilo stvarno onako vrlo emotivno, naravno. Postalo su sve reakcije na te novinske članke i na to što se, kažem, prikazivalo na televiziji, jer ljudi koji me poznaju, moji prijatelji, moji drugari, moja porodica, mislim, pogotovo ćerke i što znam, oni vrlo dobro znaju ko sam ja. Znači, to što sam ja možda tamo bio takav, mada, ja imam zamerku jednu da mnogo toga nije prikazano, da sam ja prikazan u takvom svetlu, da je mogla i da se stekne kao, ne znam, mislim, jednostavno ne mogu da verujem da je neko želeo da o meni neku pogrešnu sliku. Prošlo puta, ovo je već 4. sezona i ja ne pamtim da je jedan ukućanin sedeo tu preko puta meni da je rekao jao što sam lepo predstavljen. Uvek su nezadovoljni, svaki ukućanin, ali to su pregledi od 45 minuta gde se vide neke najzanimljivije sekvence i tako dalje. To je normalno, ali bilo je toga, bilo je tu i priča, bilo je tu i viceva, bilo je tu, znači mnogo drugih stvari. Znamo, hvala Bogu, postoji live preko interneta 24 časa. Pa ima mogućnosti to da gleda, sad to je druga stvar. Ali dobro, sad, mislim, nije to ni toliko važno. Ja sam generalno srećan što sam ponovo na slobodi. Kako ste rekli, dala je ciganka 2 banke da uđe u kolo? Da, dala banku da uđe u kolo, pa posle da hoće da da 3 da izađe, ali to baš i... Pamtim to ste rekli. Nije uvek moguće, naravno. Kažem, najmanje sam od svega što je rečeno o meni, najmanje sam namćor. Mislim, to je nešto što bi onako najbliže rečeno začudilo. Ali dobro, ako je neko to tako doživeo, mislim, ako mene je neko doživeo kao namćara, okej, ja nemam ništa protiv. Ali ja to generalno i sigurno nisam. Dobro, pričali smo o toj hrani, ali zato sam i krenula sa tom pričom, zato što su ukućani bar svaki drugi dan to pominjali i uglavnom razlog za nominacije između ostalog je bio i to. Da vidimo, sinoć ih je pitao veliki brat u ispovedonici šta to Bićko najviše voli da jede i da vidimo šta su neki od njih rekli. Najviše je volio da jede rovita jaja. Rovita jaja, znači on ustane pre nas svih i odmah je glavu nabio u frižider i muva i stalno, ako nema jaja onda je nesrećan čovjek ceo dan. A uglavnom odvoji jaja, po 2-3 jaja i nakon ih malo samo prokuva, tako reći, nakon kad je rovito jaje stavi izlupa i u činiju, izmuti i to jede. Joj, šta nije, pitaj, brate. On je stalno nešto pravi obav. Ali onda, recimo, tek kad ustanemo, mi svi napravimo kaficu, a čovjek pali ringlu i pravi nešto. Jel supu, onda izreže luk, recimo, i prži luk, onako, tek ustavlja. Pa dobro, čovjek tako živi, mislim. Ali ja sam sad upoznao kako on živi i ne bih volio više ikad da budem s njim u velikom bratu. Jo, nisam zube opravo, brate, jedem još uvijek. Luka, brate, Luka, šovom ne može da trpa. Već je uzeo od Mimi da naruči džak nekog crnogorskog kojeg ovde nema. Luka, pasuljkane i to. I voli piva više. Pričano da je u vojci jednom jeo za opkladu mjesec dana, samo pasulj. Pa da je pasulj i luk su mu najmiljenije. Era nam je poludeo. Moji dragi gošći večeras, Tanja Vojtehovski, Isidora Bjelica, dobroveče, dobrodošle. Ima li suza, nema li suza? Da li verujete svojim očima kad gledate? Pa nemam foliranje neviđeno, mislim što je napravio, neviđeno foliranje i sudeći po tome čovjek nema ove suzne žlezde uopšte. Pošto to urlanje, to plakanje, to nigde suza nema ništa, znači to je jedno poslednje foliranje.
Ali neviđeno to koji on ne volju sa stiropolom poredi sa muslimanima, on to poredi sa muslimanima i Hrvatima. Znači, gore je svirati muslimanima i Hrvatima nego da neko gađa stiropolom. Znači, ta skala koju je napravio, muslimanska, hrvatska i neka druga publika, i ako je to neko glupost. Ti nisam se čula iz publike, zar nije stiropor? Era kaže stiropol. Nije, ne znam. Nije više. Bilo je nekad diskulirati i onda je postalo ekskulirati, tako da uvek imamo u Velikom bratu nove izraze. Tačno, i bilo je Kama Sutra, ne, to je samo večeras. Isidora, kako vama deluje ovaj VIP Veliki brat? Pa ja nisam bila, stalno putujem i vraćam se i šokirana sam što se sve dešava. Šta je bilo? Da, prepričavala mi je Tanja, ali Veliki brat se pretvara u veliku prvodadžiku. Ja vidim da će to da bude svašta, novi parovi, svašta, prema tome zabavno je. Mnogi su htjeli vas da vide u kući Velikog brata i onda ste vi imali jedan bitan razlog zašto ste odlučili ne. A to je, šta su deca rekla? Pa da, evo, u stvari sad da ekskluzivno otkrivamo, trebali smo suprug i ja zajedno da uđemo, to je bio bračni par u Velikom bratu. Kao bad cop. Kao bad cop, da, isto jedan glas, znaš. Međutim, moja kćerka prevashodno, koja ima 6 godina, Vila je zvala odmah baku i rekla, bako, i mama i tata nas ostavljaju, idu u Velikog brata, gozni su. Kad smo čuli da ne možemo ni da telefoniramo i da ne mogu uopšte da saznam kako su ona i Lavo, onda stvarno, mama ste, nemoguće je bilo za mene to odvojiti se od njih. Ali ste tu da prokomentarišete. Kako vam deluje era? Da li, na primjer, kad zamislite sebe u kući, mislite li da bi vas nešto dovelo u neku situaciju ovakvog? Preživela bih stiropol. Pa što za mene je veoma vesela osoba. Ja nisam gledala sve njegove modifikacije, ali načelno on je jedna od osoba na javnoj sceni i pokazuje ovde koja se dobro zabavlja, tako da u krajnjoj liniji jako je važno da su ljudi u tim godinama raspoloženi za performanse, tako da ja ne bih bila oštra prema eri. On je svojom seksualnom energijom uvek zaslužio pozitivne reakcije. Mnogi kažu da u ovom serijalu onako bad copy Era i Milić prave show. Kako vama deluje? Kome se najslađe nasmejete? Ko vas raspoloži? I Zorica pravila show, mene žao što je izašla. Mislim, palo 1-2 dana kada je Zorica izašla, to je bilo fenomenalno što je ta žena radila. Pa Era pravi show i Milić, mada ja sam, ne znam kako to, ja se Milića malo bojim. Mislim, on je pokazao da je vrlo inteligentan, to stoji, ali ja se malo, ne znam, ja se malo bojim njegovih reakcija, pošto čovjek uopšte ne zna šta je sledeće. U jednom momentu je miran kao bubica, u drugom momentu hoće toliko da skače i da urla i da nešto, pogotovo kad nešto... Neko prekida. Jeste, pogotovo kad nešto sviraju i nešto. Era ga se boji. Era se boji gara. Kako bi sa harmonikom Era onako klima? Gledam njega kao Boga ovako 2 sata, ništa ne sme. I da ustaje ništa. Era kad se boji Milića. A drugi ljudi mislim da Milić malo nervira. Znači, ruku na srce, Milić je vrlo formirana ličnost, vrlo je jak. Vrlo zna šta hoće, iskusan je, prošao je sito i rešeto, sve on to vrlo dobro zna i mislim može da barata situacijama i sa ljudima. Bad copy su moji favoriti negde, definitivno neko osveženje, s tim što mi ni Grute mi je simpatičniji, ako mogu tako da kažem, od Viklera, ali Vikler me potpuno raznežio sa tim betom, sa bebom, tu me raznežio skroz. Da, niko nije mogao da veruje. Ne, baš me raznežio, onako potpuno me dirnuo, super mi je. Kaja mislim da je napravila dobru stvar što je ušla u kuću, zbog svega toga što je pričala o toj devojci i negde da je iskoristila tu situaciju dobro. Tu sam negde po ženskoj liniji, ovaj sam ohrana majka, nije to lako i mlada je i postoji opšte mesto u Srbiji, svako ko ima velike grudi je promiskuitetnog ponašanja, što je potpuno budalaština, pogotovo za estradu. Ali mislim da neće pobediti Kaja. Neće? Da ne može, ne. Pa kažu, ne znam, u 90 i nešto posto slučajeva žena ne pobeđuje, ne samo kod nas, nego... Zato se ni ne kandiduju više. Pomenuli ste bebe, pomenuli smo i Milića. Šta je bio jako divna i raznežena mama, da vidimo kakva je mama bio Milić i šta je tu radio? Slušaj se, ne da se ne zaleti sad. Znači, odavde da se... Da li Vukasinovu nešto pali? Vukasinu? Osim noć nje crnogorski je ništa vola. A ja sam mu sad napravila džeda. Eno ga drži u ruku. Da li Vukasinu možda fali prst? Ne. Ja sam malu rupicu napravio da može da prođe štapić. A to je na šaci, nije to prst. Brate, pa nisam ja ka sapin. Nego nije moglo da prođe onaj štapić, hoću da drži svog džeda u ruku. Ovo što sam napravio. Da li bi to uradio i pravom detetu?